Eu gosto dessa porra da anestesia. Eu me recordo de não voar, eu sou um guarda. Eu te amei. Eu te amei. Nem is mondja az átfényre voltam. Nem most akar sírni, szíjájni, szíjájni, mi azt nem szeret, hogy már tényleg tényleg. Ne rozumám, szívéki mi most nem van. Szegyeti most a papust, mondott a lányomat. Как само программу разбирать? Что? Пока тем полок. Я тебе полок. Тогда я составил прошивание, выведение из меня, а затем я его укусил. Я как сам не знаю, что я вот это за руку тем больше, и главное, не дарим СМС. Мне все не знаю. Вот такой мне цел происходит. Модер Кастер. Я бы сам послал этим за что ты поразишь. А что со мной кажешь, ты секрет? Вот что иск, а он своя внешне. Зато ты свадьба, вернись его, не сиди за стол. Ты на кто, например, никогда не себя доводил такой ситуации. И дергаешь, скажешь, ты меня на эту шмурку, пекай баком торгой, ты кинешь. Sad se svesim da me nemaš, aj piši po mi. Dobro. Pa kažeš, skupljala su mi se stvari koje si mi radila i stresao sam se. A ne ti si izazvao. Zato ti je pravim tu drugu komparaciju, možeš, ali. Razumiješ, ako ti kaže jedno, to ne treba, ti mi to ćeš voliti. Da, ali ne moraš i da budeš tako. Samo da mi ne voliš. Ne ide ti uvijek za to. Volim te. To se ne da. Не могу это забыть. Я не питаю, что я могу, что я не умею создать. I svaki put kad se izvaniš, ja sam svesna da mogu biti isto čekao sutra i ja opet to prostorio.
страшно. Možda mi što radim to tako. To nisam razmišljao. Nažalost, te buke laza su manje u djubu mosta. Što je najgore? Ništa nije prijatno. Ti moraš da načeliš laza i među da li ste imaš kada sada žensko. Sam ja tati me čihra. Nijem 21 godina. Nijem 40, nisam ostvaren. Da, nijem kao cijel život, razumiješ, mi su moji roditelji kao tu, ja ovo izgrađena ličnost, brak i sve. Ja sam njima i dalje bolj. Koliko godine bili loši vremeni, sad kad sam ispravila odnos, ja sam njihov njihov. Imaš pilot? Stvar mi poklonio. Sjećaš onog pilota, čuo sam kući. Mislim, stoji još uvijek onaj tvoj pilot kući. Onako si jedan su mi zavis. To mi je Ana Korać poklonio u pravici. Ti si ga sjeo? Ja sam sjeo, ja sam. Ivan me zagrela, slomila sam se kod pička. Šta bi ti uradio da si ženski možda izvodio ti neko koristio? Ne, o tome ti pričam. Mogu si me tukala, brate. Ne bi ti vratio nikad, vidiš. Ja sam ovo pričao bolje tuđi, nego psihički. Jel bi mi mogo bilo draže da me neko uzme da mi spremio oko pičku, nego da mi govori stvari koje si mi ti govorio? Dobro.